te interesuje da li su ti nedostajali Ervinovi poljupci. A brate, pa čekaj, jeste ti došao da isprda najranije ujutro s menom? Kakvo nedostajanje Ervinovih poljubaca? Ja i Ervin smo već ima par dana završili tu našu priču. Naravno da nisu jebote. Mi smo završena priča, to što je bilo između nas, bilo je i to je to, razumiješ?